Za porodicu koja je više od 40 godina u povrtarstvu, jedno je sigurno, iznenađenja u proizvodnji nema. Porodica Stojković iz Navalina se upravo toliko bavi uzgojem krastavca i paradajza. I upravo u ovakvim lošim sezonama na površinu ispliva njihovo bogato iskustvo, koje im omogući da budu zadovoljni proizvodnjom i kada većina njihovih kolega govori suprotno. Naime, iz godine u godinu javljaju se novi izazovi, priča nam Vladica Stojković, koji je preuzeo uzde na imanju od svog oca i oce. Sve je teže proizvesti kvalitetno povrće, vreme retko kada podari idealne uslove, a upravo tako je bilo i ove godine. Izuzetno teška godina, stresna godina, bile su velika kolebanja u temperaturi, što i sad vidite u jun mesec, temperature noćne su i padnu i na 5-6 stepeni. Tako da uslovi za bolesti su, da kažem, idealni. U početku je to delovalo da će jako dugo da kasni. Mada se to vremenom ispegla, temperature se malo i poboljšale u zadnjih mesec dana, ali smo imali u aprilu mesecu nenormalno loše vreme. Bilo je perioda gde smo imali 14 dana bukvalno bez sunca. Temperature su bile 5-6 stepeni dnevna, 2-3 noćna. Znači, mi smo grejali, mi dogrevamo proizvodnju našu bukvalno ceo april, pa i maj mesec smo morali da grejemo da bismo održali biljke kako jesu. Izborili su se ovi povrtari sa svim nedaćama, proizveli kvalitetno povrće, sezona krastavca se privodi kraju, dok se sezona paradajza polako zahuktava. Pa pazite, evo sad je, da kažem, 15. je jun, mi krastavac beremo već dugo, beremo skoro 3 meseca krastavac, a paradajz koji smo dogrevali, koji je malo ranije sađen, beremo već mesec dana, ovo je sad u fazi gde počinjemo da beremo. Pre par dana je bila prva berba, tako da mi očekujemo do kraja jula to što je sada zasađeno da se ubere sve. I upravo zahvaljujući činjenici da se ovi plastenici dogrevaju, te da Stojkovići ranije izađu na tržište, uspeli su da izbegnu ove ekstremno niske cene krastavca. Naime, na terenu smo čuli da se krastavac trenutno prodaje za 10 dinara po kilogramu, potpuno neisplativa cena za proizvođače koji su čak i rešili da prestanu sa branjem ovog povrća. Ima ga previše na tržištu, to je u stvari odrazilo to loše vreme koje je bilo u početku. Mi koji smo dogrevali smo izašli malo ranije na tržište i izborili smo se za te količine uz dogrevanje da izađemo, a ljudi koji ne greju, koji su klasične, što je u globalu i 95%, da kažem, proizvodnje u Leskovcu koja se ne dogreva, kasnilo je dosta, i ceo mesec je kasnila berba, tako da je to sad nagrnulo, sve je stiglo odjednom i malo je problem krastavca sad u trenutno je takva situacija da ga ima previše. Sa druge strane, paradajz bi mogao da sanira štete koje je ostavila loša cena krastavca. Na ovom imanju paradajz tek stiže i prvi utisci, kako po pitanju prinosa, tako i cene, obećavaju dobru godinu što se tiče ove kulture. Pa iskreno očekujemo da će da bude dobra sezona. Znači, bit će dobra sezona, za sada je tako u najavi sad. Bože moj, vidjet ćemo. Pa trenutno paradajz ima dobru cenu. Paradajz ima dobru cenu, zato što još manjka naš domaći, uvozni je već pri kraju, malo se preklopile su se količine njihove i naše, tako da je za sada okej. Okay. Vladica svoj optimizam zasniva na činjenici da je turistička sezona u okolnim zemljama otvorena. Tražnja za leskovačkim povrćem već postoji, uskoro će krenuti i izvoz za Grčku za razliku od prošle godine, a sve ovo može da znači da će biti osmeha na licima leskovačkih povrtara. Turistička sezona se otvorila, Grčka se otvorila, Crna Gora se otvorila, već imamo kupce koje traže robu za jul, za avgust mesec, tako da se nadamo da će to biti ok, da će da ima izvoza, što je prošle godine to nije bilo, turistička sezona nije nigde bila, to je bilo to po Srbiji, tako da mislimo da će da bude ok ove godine. Samim spominjanjem turističke sezone moramo se vratiti na utiske iz prethodne. Naime, svi znamo da je pandemija koronavirusa gotovo stopirala turističku sezonu u Grčkoj, te je postojala opravdana strepnja da će ta činjenica doneti samo nevolje poljoprivrednim proizvođačima usled nedostatka plasmana. Prošla godina je bila dosta specifična, jeste bila korona, ali je bilo izuzetna loša godina za proizvodnju.
Bile su, i sami znate da je jun i jul mesec je bilo kiše nenormalne, tako da, hvala Bogu, mi smo imali sreće. Proizvodnja napolju je dosta stradala prošle godine, i paprika i paradajz napolju, tako da su količine bile dosta manje. Na našu sreću, mi smo, da kažem, dobro prošli prošle godine. Samim tim, ajde da kažemo, turistička sezona nije bila. Ali ljudi iz Srbije koji idu uglavnom u Grčku i u Crnu Goru, koji jedu našu hranu tamo kad odu na odmor, su bili u Srbiji. Znači, to je neko moje mišljenje da je ipak išla je roba u Srbiji. Za uspeh u proizvodnji mora se osluškivati i tržište. Ukusi kupaca variraju od kraja do kraja, pa samim tim u plastenicima u Navalinu sortiment je znatno proširen. A akcenat u poslednje vreme stavljaju na brendiranje jedne nove sorte za koju veruju da će biti hit. Pa pazite, tržište ko tržište je raznoliko. Znači, naš kraj od Beograda južno prema Leskovcu, što se tiče paradajza, tu se prodaje paradajz, da kažem, beef paradajz, koji su paradajzi od 200 grama pa naviše, pa i do pola kilograma. Dok deo severni deo tamo prema Mađarskoj, Novi Sad, Subotica, kod njih je, da kažem, to druga klasa. Kod njih ide paradajz sitniji, ide paradajz 150 do 200 grama. Mi smo već treća, pa i četvrta godina, mogu da kažem, ušli u proizvodnju pink paradajza. To je paradajz koji ukusom podseća na domaći paradajz, na stari jabukar. Samim tim je dosta teži za proizvodnju. Jeste malo cenovno je bolji i skuplji je u odnosu na crveni paradajz, ali je dosta podložniji za bolesti, znači manji prinos ima u odnosu na crveni paradajz. Ali smo mi napravili neko naše ime i hoćemo da probijemo da napravimo brend sa tim paradajzom, da ljudi koji kupe se uvek vrate da kupe ponovo taj isti paradajz. Ipak Stojkovići se ne zadovoljavaju postignuti. Radi se na daljoj promociji ove sorte, ali i na povećanju proizvodnje. Ipak to povećanje ne odnosi se na rast broja plastenika na ovom imanju. Ambicije su uvek tu. Kažem vam da svake godine podižemo nivo naše proizvodnje. Znači, borimo se da na toj proizvodnji, na toj površini gde smo, postižemo što veće i veće količine da izbacimo na tržište. To je uspeh naš.